Nie mów się zetko. A brate, nisam ja znao da to to znači. Ma, dobre. Priče, podam. Pogled jedan ovdje. Dobar dan, ljudi. Dobar dan, dobar dan. Evo ga pogled. Ovdje, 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 bravo. Uš, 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 lepo, lepo, lepo. Ajde, se namesti. Ajde, se namesti. Čekaj, ne znam što ti ovdje, a ovdje, čekaj, pa neba, ovdje, ovdje. Sad ti već složimo, sad ti već složimo. Izjavica, ne, oni bi ipak dugo. Može, vredan si. To ćete vama bliže. Ja si dobro, šta ima? Uroša, može izjava. Može. Da li će pevati danas? Čekaj. Da idemo blizu, čovjek je došao da uživa. Pa, polako ima vremena da uživa. Da li ćeš da pevaš večeras? Ako mladenci budu izrazili želju, ja ću ih ispoštovati. Ali mislim da je to neizbežno. Čekaj, može neko venčanje prođe da ti ne zapevaš? Aj sad iskreno. Pa može ako nisam gost. Ako nisam tu. Može, može. Pa bit će ovo danas dobro. Sviraju najbolji neko muzičari na svetu i jako dobri pevači. Tako da ćete da popiješ malo? Pa naravno. Nekje na zdravlje i na veselje. Kad se pije u veselju, onda može. Čekaj, što plava cover? Šta? Nije plava, Žičo. Ovo je sivo, brate. Plavo. A zbog čega si došao sam? Pa, mogao sam da povedem kuma ili brata, na primjer. A devojko? A devojko? Pa, nemam devojku, a ovdje imam stvarno mnogo prijatelja, tako da mi ne treba posjetiti. A šta ćeš poželjeti mladencima, znaš ih, odlično, družite se? Da, pa poželjet ću im još djece. Imam djece da kruniš ovaj brak sa još jedno, dvoje, troje djece minimum. Ali znam da oni žive lepo, skladno. Imaju divnog sinčića, tako da ne sumnjam. Da li možemo da očekujemo uskoro i tvoju svadbu? Samo da vidim protiv koga. A ti su dvaraju devojke? Molim? Ti su dvaraju devojke? Ma jok, muškarče. Pa dobro, udvaraju se, znate kakav je naš posao. Bukvalno mi nedeljno za vikend upoznamo jedno 1000 ljudi. A što ih ti ignorišeš? Ne ignorišem ja nikog, samo sam možda malo probirljiv. A pričao si da se mnogi koleginice na tebe, da im se dopadaš. A dobro, to su stare teme, ajde, dajte nešto novo. Pa evo i evo, sada Aleksandra se priča stalno o novim koleginicama da su zaljubljene u tebe. Isa, koje su to nove koleginice? Kako su ti par Aleksandra Isa? E, pa super su mi njih dvoje. Mislim, ajde, Aleksandru znam već godinama. Mislim, nema šta da pričam o njoj. Isa kad sam upoznao, sad u skorije vreme i onako simpatično već. Meni je drag. Nek su živi i zdravi, ako su oni srećni, ja sam. Da li bi pevao kod nje na svadbi? Okoliko te zove? A da li misliš da bi me zvala da je pevao na svadbi? Malo je to morbidno, ali što da ne bude, šta sad? Šta ćeš zapevati na ovoj svadbi? Mi smo prijatelji, kolege, tako da. Kako ste uspjeli nakon veze da ostanete prijatelji? I to je dobar prijatelj. Ko je rekao su prijatelji? Pa mislim prijatelji, mi smo kolege, ne družimo se, ne pijemo kafu, ali se poštujemo jako i poslovno i privatno i to je to. Mislim, ne smatram da je normalno da se družimo sada, da budemo najbolji drugari, ali... Kada bi ti ponudili duet sa Aleksandrom, da li bi pristao na to? Što da ne. Ili sa Isakom? Pa sa Isakom ne znam, Isak baš i nije moj žanr, ali kad bi moglo se uklopi rock i folk, što da ne. Kad je dobra pesma, što da ne, a sa Aleksandrom... to je stara tema, ljubav i ludilo je trebao da bude duet koji sam ja odbio. Da li ti je što si ga odbio? Pa ne, pa mislim, sve ima svoje zašto, da je trebalo da snimimo tu pesmu zajedno i bi snimili. Ali meni je drago da je ona snimila sama, to je, mislim, pečat karijere, definitivno. Kakvi su tvoji planovi za leto? Bit će jako veselo i radno, spremam pesme, samo da se malo odmorim, pošto radim bukvalno svaki dan, da odim u studiju i da otpevam to, da mogu ljudi dalje da rade što se studija tiče i da vidimo, snimamo neki spot lepršav i letnji. A kako bi posavjetovao Isaka da zadrži Aleksandru? Pa ne treba nikog da zadržavate, ako ima zajednički interes, ako je ljubav obostrana, oni će se držati zajedno, šta onda je zadržavati. Otko znam, dosta se toga promenilo, mi smo bili zajedno pre 7-8 godina. Ne znam šta bi ti rekao na tu temu. Hvala. Ali imaš simpatiju, samo još to? Nema, nemam kako ne. Više simpatije. Kako se zove? Leksikon. Leksikon, da, da. Uroš Živković, zove me Kinez, 24 godine, 99 kila i 190 visoka. A to leksikon. Odlično. A simpatija ime?
Ima simpatije još. To fali. Hvala. Hvala. Ćao. Hvala. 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 Ja ne znam. Pa ko ti je kriv? Ajde malo do sebe, molim te. Evo ga Marko, staneću. Ostani, ostani.